Kažu da se najveći ratovi ne vode na granicama, već za kuhinskim stolovima. Tamo gde se deli hleb, gde se nazdravlja za zdravlje i gde se tajne čuvaju kao najsvetije relikvije. Moje ime je Danica. Celog svog života verovala sam da je naša kuća na obodu Gruže u Srbiji tvrđava koja prkosi svemu. Verovala sam u reč svoga muža Milovana i u neraskidive veze krvi koje nas spajaju sa najbližima. Ali istina je da tvrđave najčešće padaju iznutra. Ne od neprijatelja koje vidite, već od onih kojima ste okrenuli leđa dok ste im sipali vino. Ovo je priča jednoj svekrvi i istini koja je čekala 30 godina da bi eksplodirala u lice svima nama, baš u trenutku kad smo mislili da smo najsretniji. Milovan i ja smo proveli 30 godina u braku. Bio je to život kakav se poželeti može. Izgradili smo imanje koje je bilo ponos celog sela. Milovan je bio cenjen čovek, vredan, pošten, ali uvek nekako tiši nego što bi čovek očekivao od nekoga njegove snage. Našu sreću upotpunjavao je naš sin jedinac Danilo, koji je bio slika i prilika svog oca. Pored nas je uvek bila Anđelka, Milovanova majka, moja svekrva, žena koja je držala sve konce u svojim rukama. Bila je to žena starog kova, hladna, proračunata i neizmerno posesivna prema svom sinu. Često sam osjećala njen pogled na svojim leđima, čak i kad je ćutala. Kao da je nešto čekala. Kao da je znala nešto što ja nisam smela ni da naslutim. Odlučili smo da proslavimo 30 godina braka zajedno sa Danilovim venčanjem. Bilo je to najveće slavlje koje je kraj video. Više od 500 zvanica pod šatrom koje je zauzela celo naše dvorište. Milovan je sijao. Danilo je stajao pored svoje mlade, ponosan na svoje korene. Muzika je grmela, a vino je teklo u potocima. U središtu pažnje sa mladenačkim stolom sedeli smo mi, porodica koju su svi uzimali za primer. Anđelka je sedela na čelu stola, u crnoj svilenoj haljini, mirna kao kip. Gledala je u goste, a zatim bi spustila pogled na Milovana koji je izbegavao njen pogled cele večeri. U jednom trenutku kum je podigao čašu da nazdravi, ali Anđelka ga je prekinula. Ustala je, nežno odložila salvetu i uzela mikrofon. U sali je zavladao tajac. Svi su očekivali govor o ljubavi, o tradiciji, o nastavku loze. Ali Anđelka je imala drugi plan. Njen glas, iako smiren, bio je oštar kao žilet. Danas slavimo laž, rekla je, a zvuk je odjeknuo kroz uzvučenje do poslednjeg ugla šatre. Slavimo 30 godina kuće koja je podignuta na pesku prevare. Pogledala sam u Milovana. Njegovo lice je postalo sivo. Gledala sam u Danila koji je bio zbunjen. Gosti su počeli da šapuću. Ali Anđelka nije stala. Ti, Danice, misliš da si bila jedina žena u Milanovom životu? Nastavila je gledajući me pravo u oči sa trijumfom koji je bio zastrašujući. Misliš da je Danilo tvoj najveći uspeh? Ali zašto ne pitaš svog poštenog muža gde je proveo svaku drugu subotu u poslednjih 20 godina? Zašto ga ne pitaš kome zaista pripada ovo imanje? Milovan je pokušao da joj otme mikrofon, ali ga je on odgurnula sa neočekivanom snagom. Iz nedara je izvukla koverat. Ovde su dokazi o hipoteci koju je Milovan tajno podigao. Ovde su papiri koji pokazuju da je naša porodična kuća prepisana na ženu koju je on volao više od tebe, na ženu koju je skrivao u gradu. A ti si, Danice, samo bila sluškinja koja je čuvala zidove za njegovu sramotu. To nije bio samo govor. To je bila egzekucija. Pred 500 ljudi, pred komšijama,
pred sinovljivom mladom i njenom porodicom, moj život se raspao u komadiće. Saznala sam da Milovan ima drugu porodicu, drugu decu i da je sve što smo zajedno stvarali zapravo već odavno tuđe. Ali najveći udarac nije došao od njegove prevare. Došao je od spoznaje da je Anđelka, moja svekrva, sve to znala od prvog dana. Podržavala ga je u laži samo da bi me držala pod kontrolom, čekajući ovaj trenutak, trenutak moje najveće sreće, da bi me potpuno uništila. Danilo je ustao sa stola. Suze su mu tekle niz lice. Gledao je u oca kog je idealizovao i u baku koju je voleo. Onda je uzeo flašu vina sa stola i raspio je pod. Sram vas bilo. Prošaputao je, a glas mu je pukao. Okrenuo se i izašao iz šatre, ostavljajući svoju ženu i celu svoju prošlost iza sebe. Svi su otišli. Šatra je ostala poluprazna, sa razbacanim tanjirima i nedovršenim tortama. Stajala sam na sredini dvorišta pod zvezdama, dok je Milovan sedao na stepenicama kuće, glave zabodene u dlanove. Zašto? Upitala sam ga. Glas mi je bio toliko tih da je jedva da je čuo. Plašio sam se Danice, odgovorio je ne podižući glavu. Plašio sam se nje, plašio sam se sela, plašio sam se samog sebe. Sve je počelo kao greška, a završilo se kao život koji nisam želeo. Anđelka je izašla na trem. Pogledala nas je oboje sa onom istom hladnoćom. Sad smo svi na istom, rekla je. Sad niko nema ništa, ali barem više nema tajni. Sljedećeg jutra kuća je bila tiha kao grobnica. Milovan je otišao pre nego što se sunce pojavilo. Ostavio je samo ključeve na stolu. Saznala sam da se odselio kod te žene u grad, ali tamo nije našao mir. Ona ga nije željela sad kada nije imao novca. Ostao je sam u nekom iznajmljenom stanu, star i slomljen čovjek. Danilo se nikad nije vratio. Čula sam da je otišao u inostranstvo, da je prekinuo svaki kontakt sa nama. Moj sin, moj ponos, postao je stranac koji nosi teret moje sramote. Anđelka je ostala u kući sa mnom. Jedno vreme smo živele kao dve sene pod istim krovom. Svakog dana bismo se sretali u kuhinji, ali ne bismo izgovorili ni reč. Ona je dobila ono što je htela. Uništila je svaku ljubav koju bi mogla da ugrozi njenu moć, ali cena je bila previsoka. Kuća je postala prazna, ljuštura puna duhova. Jedno veče Anđelka me je pozvala u svoju sobu. Bila je slaba. Osjećala je da joj se kraj bliži. Danice, rekla je, a oči su joj bile pune neke čudne, zakasnele griže savesti. Mislila sam da ću biti srećna kad te vidim kako padaš. Mislila sam da će Milovan tada biti samo moj. Ali istina je da sam sve nas ubila onog dana pod šatrom. Nisam joj odgovorila, nisam mogla. Samo sam joj donela čašu vode i izašla. Umrla je 3 dana kasnije, sama, u mrklom mraku u svojoj sobi. Danas sedim na onoj istoj klupi pod šljivama gdje smo Milovan i ja nekada maštali o starosti. Kuća je sada moja, ali svaki zid me podsjeća na laž. Svaka soba odjekuje glasovima koji više ne postoje. Ponekad izvučem sliku sa Danilovog venčanja, ono na koje se svi smejemo i pitam se. Da li je bolje živjeti u prelepoj laži ili umreti od surove istine? Najveće izdaje ne dolaze od stranaca. One dolaze od onih kojima ste verovali toliko da niste osjetili kako vam oštri nož dok vas grle. Ponekad je ljubav samo maska za kukavičluk, a porodica samo pozornica za najsurovije drame. Pazite na svoje tajne. One imaju način da porastu toliko velike da na kraju progutaju i vas i sve one koje volite.
Laku noć gruži. Istina je konačno tu, ali nema više nikoga ko bi je čuo.